Dobro večer svima, dobrodošli u specijalno izdanje Mozart Piramide radosti u kojoj ćemo analizirati utakmicu između Srbije i Škotske u okviru borbe za plasman na evropsko prvenstvo u fudbalu. Odmah da napomenem, s obzirom da želimo što više interakcije sa našim gledaocima, trojica, odnosno tri naša pratioca koji će analizirati ovu utakmicu imaju priliku da u jednoj rečenici najbolje opišu šta se dešavalo u live komentarima na YouTube kanalu Mozarta i da ostave svoje korisničko ime na sajtu mozartbet.com. Sutradan će biti objavljena tri dobitnika bonus kvote od 500, dakle u komentarima koji će kasnije ići na YouTube kanalu. Sada možemo da pređemo na analizu samog meča. Srbija je eliminisana, Srbija je imala potencijal za plasman na Euro. Šta smo ovo gledali večeras posle onakve Srbije? Nije pitanje ni same igre, ni kvaliteta igre, naravno i do toga ćemo doći, ali pristup, strah, zaista neobjašnjivo posle dobre igre u Norveškoj, posle sasvim pristojne igre u Turskoj, gde je Srbija, ako ništa drugo, igrala napadački, ovo večeras nije ličilo ništa. Pristup, da. Pričali smo o tome da pritisak, što je manje ljudi na tribinama, to je manji pritisak, jel' tako? Ja samo pokušam da zamislim kakav pritisak bi bilo, da je bilo ljudi, da se neko i pojavio na tribinama. Ovo je izgledalo zaista zastrašujuće, pogotovo taj uvod u utakmicu gde je u prvih 10 minuta bilo najmanje 15 podbačenih pasova. Dakle, ti vidiš po načinu na koji igraju da su im noge se ocekle skroz. Ali ovo je bila ona situacija da već u 7. minutu se iznerviraš. Što ti je jasno potpuno, da. I vidiš šta se dešava. Dakle, dosta je priče sada odmah dok su još najvrelije glave ko je podbacio, da li je dobar sastav, da li je dobra postavka i tako dalje. Sve to pada u vodu onoga trenutka kad ti vidiš da igrači nisu u stanju da sprovedu stvari koje moraju da sprovedu u parkiću, a ne na fudbalskoj utakmici. Dakle, ovo su problem, pogotovo u prvom poluvremenu, je bio problem koji je vezan za najosnovniji bazični nivo toga da ti možeš da odradiš svoj posao kako treba. Oni nisu odradili svoj posao kako treba na ovoj utakmici, praktično u prvih 70 minuta, i doveli su sebe u situaciju da moraju da se čupaju. Uspeli su da se čupaju posao, malo je falilo na kraju da Srbija i ode dalje, imala je šanse pri 1-1 i to čak i dobru igru u produžecima, pogotovo u prvom, ali budimo realni, Škoti su pristupili ovoj utakmici apsolutno idealno, tačno kako treba, igrali tačno na ivici svojih mogućnosti. Srbija ni jednog trenutka, čak i u tom produžetku, nije dobacila do svoje mogućnosti. Da, bila je ona neka priča da su Škoti pre utakmice gledali Braveheart, a šta su onda gledali fudbaleri Srbije, ovo ličilo kao da su gledali neku komediju ili nešto drugo. Pa da nisu uspeli da... Pa boga mi preći, biti neki horor, pošto su toliko preplašeni i izašli na teren. Da. Ajde da krenemo. Bilo je jasno da očigledno Kolarov nije spreman. Zadnja loža je u pitanju, znamo da je to jako nezgodna povreda. Čim Kolarov propusti ovakvu utakmicu za 120 minuta, znaš da... Čovjek nije igrao, da, nije igrao. Tehnički nije bilo moguće da igra. Nije igrao ni u Interu, praktično je pobegao iz Italije da bi došao ovde i da pokuša sve da odigra. Nije se moglo. Bilo je jasno da će to biti jako veliki problem za organizaciju igre Srbije. Toga je bio svestan i Ljubiša Tumbaković. On je pribegao jednom, pa i hrabrom rešenju, stavio je Gudelja. Sve su to bila neka logična rešenja kada se sabere 2 i 2. U ovom trenutku Srbiji nema tako širok igrački kadar da Tumbaković može da računa na mnogo sad nekih opcija. Međutim, ono što smo pričali, da li će Škoti i u kojoj meri igrati pressing, ispostavilo se da su jako ozbiljne meri igrali pressing i da Srbija je prvi put počela da prenosi loptu na protivničku polovinu tek u nekom 20. 25. minutu. To Škoti igraju pressing, to sam juče rekao, mislim, Škoti igraju pressing uvek i njihova osnovna taktička stvar u kompletnom fudbalu jeste taj uništavanje početka protivničkog napada kada ih nateraju da probaju da iznesu loptu na stranu. I sad se tu pojavio dodatni problem što je Srbija bila po levoj strani osakaćena jer Gudelj nije navikao da igra na to mesto, a Kostić nije ni izbliza 100% spreman. I onda se zapravo cijelo to prvo poluvreme svelo na pokušaj napada po desnoj strani, što znači pokušaj napada 1 na 1 Lazovića na
Andy Robertsona koji je, jel te, ubedljivo najbolji igrač škotske reprezentacije. Dakle, kompletno ulaziš tamo u izgubljenu bitku iz napada u napad i Andy Robertson je bez ikakvih problema rešavao te stvari i zato je Srbija napred bila bezopasna. Ali, to su stvari koje smo gledali kada je prošlo taj 20 minuta. U prvih 20 minuta mi smo videli nepreglednu masu situacija gde igrači proklizavaju, gde igrači nemaju hrabrosti da pošalju. Škoti igraju jako kompaktan fudbal i to smo pričali. Oni su ti koji igra na možda 25-30 metara širine i zato ih je teško savladati, zato što kad ih napadneš, oni to postave nekoliko redova bedema ispred svog 16-terca i to je jako teško proći. I trkački su međutim, zaista vrlo spremni. Apsolutno. Međutim, u toj ranoj fazi utakmice Škoti su igrali vrlo kompaktno, ali vrlo visoko. Oni su se branili više od pola utakmice na 45 metara od svog gola, bukvalno odmah iza linije centra i sve vreme stvar koja se čula sve do negde 70. minuta je bila kako njihov centralni defanzivac Gallagher sve vreme viče ut, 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 dakle out, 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 idemo napolje, napolje, sve vreme ih je terao. To je bukvalno jedina stvar koja se čula na stadionu u većem delu utakmice. I šta ti to znači? To znači da na nekom mestu postoje prostori. Pošto oni i po širini su jako kompaktni, to znači da kada je lopta kod tvog, na primjer, desnog beka ili desnog štopera, da na drugoj strani je sasvim sigurno neko tvoj sam. I nekoliko puta se dešavalo da su bočni štoperi bili potpuno sami, da po 20 metara oko njih nema nikoga, da sve što je potrebno je da taj igrač koji ima loptu na kontra strani pošalje paralelni pas od 40 metara, čak nije bio ni rizičan pas jer jednostavno nema protivnika da ga preseče i da se niko ne usudi to da radi. Da je pipkanje, da je dodavanje lopte do prvog igrača, do sebe i šta ti bolje govori da je neko prepadnut od toga. Dakle, daj samo najsigurnije rešenje, daj nemoj da pogrešim. Šta to proizvede? 10 minuta kasnije, škotsko samopouzdanje je veliko kao stadion Rajko Mitić, srpsko samopouzdanje ne postoji. I to je onda dovelo iz jedne situacije u drugu. Na početku drugog poluvremena Škoti su bili postavljeni jako dobro, okrenuli su odmah, stvorili prvu šansu, dali gol. Onda su posle toga sledećih 15-20 minuta Srbije visilo da ne ode u 0-3-0-4. Andy Robertson je promašio zapravo jedinu pravu škotsku priliku na utakmici, ali je bilo isto, još jedna ista prodata lopta kao kod gola i isto udaraca sa 16-terca koji je završio pola metra od gola. I tek posle izmena Srbija počinje zapravo da igra fudbal. Ajde da se osvrnemo i na neke individualne stvari. Kostić je znao da bude i najbolji igrač Srbije na nekim utakmicama u prethodnih 6-7 godina. Međutim, bilo je jasno da je imao problema sa povredom, on se vratio. Očigledan raskorak između želje i mogućnosti, on uvek se trudi da pokrije sve, da on bude taj koji će da inicira igru. Međutim, ovo večeras je bilo zaista izuzetno loše, njegov loš pas je prouzrokovao gol Škotske i ne samo to, to je bio jedan od 10-15 njegovih vrlo nepreciznih pasova, gde on želeo da se nametne, ali je bilo očigledno da ne može, pa je na kraju krajeva bio prvi i zamenjen. I to se ispostavilo kao vrlo srećno rešenje, jer čovjek koji je umjesto njega je bio najbolji srpski igrač večeras. Jeste, da, zabeležio je asistenciju i čim je ušao u igru, odmah je krenula akcija po toj strani. Pominjali smo Sergeja Milinković-Savića, koliko je bio junak kao džoker u Norveškoj, međutim, ovo što je večeras odigrao, ponovo ga je vratilo dva ili tri koraka unazad kada je reprezentativni status u pitanju, ali opet nije samo pitanje kvaliteta igre, već opet čini se stava i pristupa kao eto, sad ću ja to da rešim, međutim to ni približno nije delovalo tako. Sada već možemo da konstatujemo da ovo nije faza karijere u kojoj Aleksandar Mitrović na vrhuncu svoje forme, šta više, ima problema sada i u klubu. U reprezentaciji on uvek igra ovakve utakmice gde ga tuku, gde ga udaraju, gde on pokušava da se izbori sa svim tim, ali čini se da mu je malo i muka od svega toga i večeras ponovo nije bio taj koji će napraviti razliku za selekciju Srbije. Dobro, večeras stvarno nije imao mnogo prilike da bude taj koji će praviti razliku, jer lopte u njegovu zonu terena je jako retko dolazi. Ono što smo pričali ovako neformalno pre ove utakmice, kako je ova utakmica nazvana utakmicom decenije ili u poslednjih 15-20 godina, nije ni bitno. Za mene utakmica, i to smo pričali, za mene utakmica decenije je bila utakmica u Moskvi protiv Brazila.
jer je to borba za plasman u osminu finala svetskog prvenstva. Donekle smo se složili da je jednostavno Brazil protivnik koji nije ravnopravan sa Srbijom. Da, zapravo je onda možda utakmica sa Švajcarskom bila utakmica. Ajde da kažemo, da, onda sa Švajcarskom, ali da kažemo, eto, imao si šansu da u utakmici protiv Brazila, eventualnom pobedom, prođeš dalje. Nije bilo realno da se to dogodi, ali imao sam priliku da prisustvujem toj utakmici. I pristup tom meču, sad, naravno, Brazil i Škotska nemaju nikakve veze po kvalitetu, ali simptomatično je da je pristup bio veoma, veoma sličan. Dakle, bez ikakve neke hemije u ekipi, bez energije, bez trunke... A šta je još slično? Dezorganizacija u igri. Personalna rešenja. Dakle, i u jednoj i u drugoj utakmici postoji niz promena tima gde su igrači prvi put stavljeni da stoje zajedno ili prvi put na svoje pozicije. Hajde da se vratimo ovde na početak, dakle, geneza problema. Prvi problem koji postoji to je da ne igra Filip Đuričić, čija je prodornost bila ključna u Oslu i koji je i protiv Škota bio već viđen da bude taj čovek koji će da pravi razliku, jer njega je jako teško zaustaviti. On kad izađe neko jedan na jedan, njega vrlo lako se oslobodi i probije tu prvu liniju. Kako je rešeno to pitanje? I tu je prvi problem, Sergej Milinković-Savić, čovek koji je sve samo nije to. Ali nekada, ne tako davno, pre 2, 3, 4 godine, Srbija je baš na tim pozicijama imala najveći broj futbalera. Pa Kostić je, recimo, mogao da igra nešto slično. On nije taj tip igrača, ali... Gde je bio problem koga ćeš da staviš, jer su tada i Ljajić igrao futbal, i Radonjić igrao futbal, ali sada više od toga nema ništa. Ono što jeste problem, što Kostić, a još manje Radonjić, nisu igrači koji lako dobiju jedan na jedan. Oni su igrači kojima trebaju prostori. Radonjić je neko koga ne možeš da stigneš, ali dotle Srbija treba da povede i da onda posle toga dokreči protivnika. Filip Đuričić je igrač koji bez problema, kada protivnik igra postavljenu odbranu, prolazi kroz tu postavljenu odbranu kao da je nema, kada je u punoj formi. Nažalost, on nije bio dostupan. Dakle, tu je jedan sistemski problem. Drugi problem je, se dogodio na dan utakmice gde ti saznaješ da Kolarov neće moći da igra, ergo moraš da smisliš ko će da igra na njegovoj poziciji. A onda, ako već pomeraš Gudelja na to mesto, a ti stvarno realno i nemaš, pričali smo i o tome, opciju B, jer nemaš... Pa da, da, ali on ne može da iznosi loptu, onda ne bi imao ni jednog od tri štopera koji može da iznosi loptu. A ako već ništa od toga nemaš, ok, pomerit ćeš Gudelja tu, treba ti neko ko će da igra u srcu terena, nekako se namiće da će to biti Luka Milivojević, ups, Luka Milivojević pozitivan. I ti ostaješ i bez njega i ulazi Saša Lukić. Saša Lukić koji je u ovoj priči, on jeste igrao neke utakmice za reprezentaciju, i to ne mali broj utakmica, ali u nekoj drugoj priči, u nekim drugim okolnostima, tako je. I on je na kraju ispao kao neko ko je mogao iz drugog plana da da gol. I to je opet onaj organizacioni problem. Srbija je bar još 10 puta imala smišljenu situaciju baš za to, za odigravanje povratnih na 16-17 metara i nije iskoristila skoro ni jednom priliku da vrati igračima, a ispostavilo se da su iz toga bili blizu gola. Jako mali broj situacija gde se menjala strana, sve se dešavalo na malom prostoru. Tako je, i što su sve bile stvari koje su najlakše za pobeđivanje Škota. I nikome neće ubediti da je Tumbaković poslao ekipu na teren sa idejom nemojte menjati stranu. Dakle, apsolutno sve mislim da je do igrača i do njihovog straha koji se dogodio, jer videli smo u drugom poluvremenu šta se dešavalo kada je ušao Mladenović, kada je odjednom Srbija dobila oba boka i kada je prestala da napada po onom boku gde je Škotska veoma jaka, a to je bok gde je te brani Andy Robertson, nakon njega probaš branite Tierney, nego si napao onaj drugi bok gde te brani O'Donnell, a ako njega prođeš branite McTominay koji nije štoper uopšte, mislim nije iz defanzivnog reda. I onda, kada pogledaš sve to što se dogodilo, dakle, mnogo problema je automatski postavljeno startnom postavom. Dakle, taktika je postavljena kako treba, samo igrački kadar nije postavljen kako treba, ali je suštinski najveći problem koji postoji, jeste problem Sergeja Milinkovića Savića, koji nije tip igrača za ovu utakmicu i nije tip igrača da bude starter po svom mentalitetu. On je idealan da ti uđe u drugom poluvremenu, da slomi protivnik, jer zašto protivnik dotle brani nekoga, a onda ti se pojavi neko ko je ogroman i fantastičan tehničar i opasan asistent i opasan strelac i ti sad treba da se izboriš sa takvom nekim, a već si se izmorio i prilagodio jednom tipu protivnika. Ako ćemo pošteno, Srbije je ponestalo igrača za ovu utakmicu na vrlo bitnim pozicijama. I to svuda po terenu. Da, možda je Tumbaković bio možda i talac tog minulog rada Kostićevog da ga stavi u startnu postavu, da pokuša
sa njima, ali mnogo vremena je izgubljeno. Druga stvar, Srbija je primila gol. Srbija je odigrala jako dobro protiv Norveške, igrala hrabro i bila je na ivici da propusti sve to što je dobro odradila, ali je bio pošten pristup, hrabar sve vreme i vratilo se. A ovde je bila potpuno druga priča. Ako igraš kukavički i ako se plašiš, onda će doći ta situacija gde ne zna niko kuda je prošla ona lopta kod gola, šut iz okreta, gde je blok čak bio i pravovremen u suštini, ništa se tu pogrešno nije uradilo, osim što se poklonila lopta protivniku, gde se konsolidovala ekipa, stala u blok, prošla je nekako lopta, jedini milimetar gde je mogla da se ušunje u gol, i onda dolaziš u situaciju da moraš da improvizuješ. Ok, primio si gol, ništa nisi igrao do primljenog gola, i bacaš još 10 minuta, jer je prva izmena... I dobrih 15. Ne, ali prva izmena je usledila tek 10 minuta posle primljenog gola. U 7. minutu da je napravljena izmena, bilo bi legitimno. A ne 10 minuta po primljenom golu, gde Srbija gubi 1-0, a imaš utisak da nikada neće dati gol, najubedljivijih 1-0 ikada. Srbija nije... Dakle, misliš da se nikada ništa dobro neće desiti na toj utakmici? Znači, ja sam se za Maršala u tim trenucima brinuo da će se razboleti od kiše, pošto ništa ne radi. Čovjek nije bio blizu akcije, s obzirom na to koliko je snažna kiša padala sve dok je trajao regularni tok. Srbija je imala jedan period kada dobrih 15 minuta nije prešla s loptom centar. I to je bio ozbiljen problem, jer kad god su probali drugim loptama, tu nikakve šanse nema. Kad god su probali po desnom boku, tu nikakve šanse nema. Kad su probali nekakve akcije kroz sredinu, ni tu nije bilo nikakve šanse. I zapravo dok se nije promenila situacija po levoj strani, dok nije ušao Mladenović i dok nije ušao Katej, ti nisi mogao da razvlačiš protivnika po toj strani. Da li je Katej trebalo da bude Đuričić na ovoj utakmici? Iz ove perspektive? Od igrača koji jesu bili na spisku, on je jedini koji ima sposobnost da dribla u trku i uopšte lucidnost da pokreće poteze koje protivnik neće očekivati. Protivnik je jako dobro čitao Srbiju. I zbog toga je Srbija bila jako dugo u problemu, zato što... Stalno je bila ekipa Škotske 2 ili 3 koraka ispred. Bez problema i... Bio je jedan period od dobrih 10 minuta kada je izgledalo gde god lopta za srpske igrače da dođe, gde god da imaju posjed, znači na svojoj polovini, pa čak i kad priđu protivničkom šesnaestercu, da ti u svakom trenutku imaš utisak da se igra u toj zoni 3 na 5. Dakle, da je Škota bar 5-6 više na terenu i gde bez problema, ti čak i kad menjaš stranu, oni se tu nađu. Međutim, njima je nedostajalo igrača, nisu i oni došli kompletno. Oni su došli bez oba krila, doduše oni ne igraju sa krilima, ali jedno ta dva krila bi bio second striker, ispostavilo se da je to bilo srećna okolnost, jer pitanje je da li bi Frazer uspio da izvede ono što je uradio Hristi. Međutim, ali došli su i bez Forresta, koji im je najbolji strelac iz prošle kvalifikacije, koji je davao golove na skoro svakoj utakmici tada. I ne može da se kaže sada Srbija je bila oslabljena silno, a Škoti su igrali u najjačem sastavu. Ni izbliza, jedni i drugi su bili oslabljeni. Međutim, Škotska se jako dobro prilagodila na to i dalje igrala ono što može da igra u svojim limitima. Terali su Srbiju na krilo. Milion centar šuteva. Beskrajno. I to protiv Mitroviću, protiv kompletne protivničke odbrane. Da. I na kraju, posle cele te utakmice koja je bila ispod... bilo kakvog renomea ove reprezentacije, postigneš gol na jedan potpuno nelogičan način. Protiv Ostrovske reprezentacije iz kornera u 90. Gde napadač koji zna da igra glavom, nesumnjivo, ali je niži od cele te postavke Škotske, ostaje potpuno sam i jako dobro reaguje, jer nije lako, iako je on bio sam, nije lako dočekati tu loptu koja preleće neke ljude, imati dobar tajming da se ta lopta poklopi kako treba. Jović konačno daje gol u trenucima kada to verovatno više niko nije očekivao i ulazi se u produžetke. Ako se sećaš utakmice Srbije-Mađarske 0-1, Srbija je poslednjih 10 minuta igrala kao poslednjih 10 minuta protiv Škotske i uništila je Mađare, imala je gomilu prilika za to vreme, uključujući udarce glavom i nije htjela lopta da uđe, bila je stativa, ona Vlahovićeva, moglo je sve i svašta da se desi, nije se desilo, ovog puta se desilo, pao je gol i Srbija ulazi u produžetke. Ulazi u produžetki, dolazimo do onoga o čemu smo pričali i kada je bila utakmica između Zvezde i Omonije. Kada si bolji, na papiru bar bolji, jel? Ne smeš da čekaš penale. Hvataš za vrat. Moraš da nastaviš da napadaš. Moraš da pokušaš da dođeš do pobede. Ne može se reći da Srbija to nije pokušala,
ali nije pokušali sve snage. Clark je ponudio Srbiji put nazad. Clark je izvršio dve jako loše izmene. Razumem da su možda bili umorni igrači koji su izašli. Izašli su McGinn i Christie, apsolutno ključni igrači, igrači koji su pravili haos u srpskoj odbrani. I umjesto njih su ušli Patterson i McLean. McLean je igrač koji igra znatno povučeniji od McGinna i na taj način su izgubili vezu između centralnog dela i napadača. A onda je ušao Patterson koji je, što bi ljubitelji menadžera rekli, DSC, dakle momak koji je ogroman, koji je odličan skakač. I onda, okej, okay, kad je Dykes izašao, ušao je McBurney, to nije bila dramatična razlika, jako je Dykes odigrao jako lepu utakmicu. Odlično, da. Imali su dobinu sa njim, dobio mnogo duela. Međutim, ni McBurney tu nije problematičan. Problem je u tome što nisu imali onog drugog napadača koji treba da kupi te lopte koje mu ovaj spušta i koji daje širinu i koji razloči odbranu. I na taj način su potpuno se ocekli napred i Škotska sledećih 30 minuta nije uopšte ni na koji način pretila. Škotska je od 80. do 116. minuta igrala u takvoj formaciji, znači neku vrstu 3-5-2, sa tendencijom da bude 5-3-2, sa tendencijom da ona dvojica napred skoro ništa ne rade osim tog osnovnog skrina, gde nisu mnogo naškodili Srbiji i dali su Srbiji i vremena i prostora da krene da napada. I otud 15 minuta potpuno dominacije u prvom produžetku. I Tadić, i Mitrović, dakle, i ti sad imaš mogućnost da se kažeš kao artiljeriju napred. Srbija nije u dovoljnoj meri to iskoristila i Clark, shvativši šta je uradio, povlači ključni potez, za to je ubacio Lija Griffitha u 115. minutu. Od tog trenutka do kraja Srbija više nije videla protivnički 16-terac praktično. Lee Griffith je ušao i počeo da igra to drugo, da bude taj drugi strajker, da razvlači odbranu, da juri protivnike. Znao je da odigra neke velike utakmice za reprezentaciju. I praktično su zatvorili meč. Škoti su došli ovde, pričali smo o tome juče, pričao sam o tome u studiju pre utakmice. Škoti su došli ovde, siguran sam da bi ruku dali da potpišu 0-0 i penale. Dobili su 1-1 i penali. Jeste bilo nezgodno što su primili gol, ali ga nisu primili u 120. nego u 90. Dobili su pola sata. Dolazi se na njihov teren. I evo, jesu to floskule i naravno da će igrač kada ga pitaš posle utakmice, nije mu ni do čega i odgovorit će nešto iz tih šablona koje poseduje u glavi, ali penali nisu sreća. To moramo da definišemo, definisali smo, pokušavamo to da objasnimo. Gol je širok 7.32, visok je 2.44. Postoje zone gde dakle, penal pada u 99 i više procenata. Ona zona, recimo, koju je pogodio Dušan Tadić, to golman ne može da odbrani. Nikada. Da stoji u tom delu gola, on to neće odbraniti. Postoje relevantne analize. Ljudi koji su sedeli i odgledali svaki penal koji je izveden u svakoj od Liga petice, u Ligi šampiona, u Ligi Evrope i na evropskim i svjetskim prvenstvima i na Copa Amerikama. Poslednjih 10, 12, 15 godina. Penal koji je tu izveden nikad nije odbranjen. Nikad. Šta god je golman radio. Da je stajao, da je probao da odbrani, prošlo bi lopta kroz njega. Dakle, penali nisu sreća. Jeste činjenica da se penali uvek šutiraju posle 120 minuta fudbala, ali je i protivnik igrao istih tih 120 minuta fudbala. Postoji jedna vrlo relevantna stvar. Škoti su izveli pet igrača da puca penale protiv Izraela, svi su dali gol. Nisu imali dvojicu od te petorice sada, ostala trojica su pucala na istim mestima na kojima su pucali i prošli put, dakle ko je bio prvi i sad je bio prvi, ko je treći, ko je četvrti. Zapravo peti penalđija je i tada i sada bio McLean koji je u obe utakmice ušao sa klupe. Jedina razlika koja je bila jeste McGinn koji je izašao pre vremena, je bio zamenjen igračem potpuno istih svojstava i na kraju je umjesto napadača šutirao napadač Oli McBurney umjesto ovoga malog iz Dundee Uniteda koji je ušao u finišu protiv Izraela. Dakle, kompletno na isti način su pristupili cijeloj situaciji i šta se videlo? Na prvom penalu Rajković je skoro bio na lopti. Rajković koji ima iza sebe svjetsko prvenstvo za mlade 2015. godine, kada je Srbija na penale i produžetke stigla do kraja, dakle sve četiri utakmice odigrala nerešeno. Mada je Dmitrović je znao u primeri da odbrani nekoliko jako ozbiljnih penala i ozbiljnim izvođačima penala. I pričali smo o tome da li je opcija A ili opcija B, ali u svakom slučaju nije da Srbija ima loše golmana za penale. Da, nije problem za penale. Međutim, Rajković je, kako je odmicalo, znači na prvom penalu je bio blizu, na drugom je pogodio stranu, ali ne baš blizu. Pa i na trećem je pogodio stranu. Jeste, i onda četvrti i peti. Ali onako se pucaju penali, on ne može da se odbrani. I onda četvrti i peti su došli,
To je bilo lagano, videli ste kako je McTominay, ne, McTominay ti McTominay bio treći. Je, da, on je fantastično izveo penal gde Rajković bio tu. E sada treba reći i da i golman ima sada malo teže da odbrane penale. Sećamo se onih ranijih penala, pa ne znam, Dika Stojanović je odbranio penal, on je tri koraka napravio prema što je Amoroso odbranio penal. Sada golman jedno mnogo mora da bude na liniji. I to je bila priča oko ovog posljednjeg Mitrovićevog penala gde su na moment svi bili zbunjeni da li je onda ide usporeni s njima gde je stvarno noga na liniji. No. I golman mora, ne samo što, on mora da razmišlja o tome da mu noga bude na liniji. Ok, stiče se i to vremenom automatizmom, vežba se to na treninzima, ali je teže golmanima sada da odbrane penal. Maršala je Gudelj bacio u pogrešnu stranu. Verovatno zato što nije ni razmatrao Gudelja kao penalđiju. Da, nisam međutim, ja sam se iznenadio kada međutim, si da Gudelj čije penale je izveo, čije penale je odbranio Maršal u polufinalu i finalu? Erena Zahavija, dvojica Aleksandar Mitrović. Ubedljivo najboljih strelaca protivnika. Šta će reći? Čovjek analiza. Je sedeo i analizirao gde šutira. Analiza. I to je bilo to. Da, ovo je drugi promašeni penal za Mitrovića u koliko, mjesec dana promašio i za Fulham. Penal, pa je onda uzeo Lukman da šutne za Fulham, pa je dodao golmanu, ono je bilo baš, baš jezivo u 98. minutu za bod je dodao golmanu, ali da ne idemo opet. Tim putem, da. Da, ići ćemo u ponedeljak, recimo. U svakom slučaju, ili onaj tamo, ali... Škoti su danas bili upadljivo bolji tim, Škoti koji su jako limitirane ekipa, ali nije pitanje samo da li su talentovani, nego i kada uzmeš u obzir njihovu organizovanost i njihovog mudrog selektora, ti sve kad uzmeš u obzir, Škotska nije ni blizu Srbije po kvalitetu. I taj tim će igrati evropsko prvenstvo na domaćem terenu, igraće u Glasgowu protiv Hrvatske. Škotska je danas gubila 2-0 od Hrvatske, uspjela je da ostane neporažena. Škotska u istoriji ni u jednoj starosnoj grupi nije izgubila od Hrvatske. Ni u jednoj, ni seniori, ni bilo koja juniorska ekipa. Hrvati su danas bili u omanjoj panici, ako Škoti izbaci Srbe. Ovo je bilo mladi, ali kažem, ni u jednoj starostnoj grupi, ni seniori nisu u prošlim kvalifikacijama. Zapravo posljednja iole relevantna škotska pobjeda u gostima je bila u Zagrebu. Dakle, crna mačka su im jedna od retkih reprezentacija koje nikad nisu... Znači, imaju Škoti u neku četvrt finale, kao Wales. Znači, otvara im se sve. Znači, imaju Čehe, tukli su Čehe dva puta, do duše pod okolnostima pod kojima su igrali, a to je Česi sa kompletno rezervnim timom. Imaju Hrvate koji imaju protiv njih ozbiljne mentalne probleme i to drugo kolo, dakle, vreme kad treba da se odlučuje sve i svašta. Škoti imaju sad otvoren put praktično u osminu finala. E sad, seti se Euro 2016. Irska je otišla u osminu finala sa vrlo limitiranim timom. Severna Irska je otišla u osminu finala sa timom koji je ekstremno limitiran. U reprezentativnom futbolu je zaista sve moguće. Bitno je samo da si disciplinovan, da imaš sistem. Škoti su danas došli sa ogromnim pritiskom. Ja sam pričao jutro sa kolegom sa BBC Skotlanda. Na prošli Euro otišle su sve reprezentacije Ujedinjenog Kraljevstva i Irske, dakle svih. Sve ostale četiri ostrovske reprezentacije i sve su stigle u drugu fazu, a Škoti nisu igrali 23 godine. Znaš ti koja je to, kakva je to situacija kada ti sa svojim kolegama koji su iz ove zone, a oni ti... Ne mogu da zamišljam, moram odmah da ti kažem. Dobro, mislim, ovdje na Balkanu reprezentacije vrlo retko odlaze, Bosanci bili jednom, evo, Makedonci su prvi put, Slovenci također jako retko, a Hrvatska kao Engleska njima totalno dominantna ekipa. Hrvatska je vice šampion sveta u fudbalu. Tako je, potpuno dominantna ekipa u regionu, pa ne možeš ni da se takmičiš realno sa njima, ali je dosta onako, jako je mnogo pritiska bilo. Ja sam danas pročitao, što preletao, jedno 40 tekstova na relevantnim medijima na temu da li će Škotska konačno, dakle, mogu zamisliti koliko su im punili glavu tome. I oni su odigrali kako treba ključnu utakmicu. Srbija je odigrala na najgori način svoju ključnu utakmicu. Dobro, Škoti nas mnogo... I to samo mjesec dana nakon što je odigrala na najbolji mogući način svoju prethodnu ključnu utakmicu. Škoti nas više ne zanimaju, zanimali su nas ovih dana. Da rezimiramo i da zaključimo. Opet mentalitetski... Bavit ćemo analizu makedonskog tipa. Da. Opet mentalitetski problem kada se sve podvuče. Potpuno neobjašnjivo ovoga puta, ako su mogla nekada da se traže nekakva opravdanja, ok, jesu problemi i u igračkom kadru, bili su problemi i za Škotsku, ali potpuno neobjašnjivo da posle nekih dobrih igara, gde si pokazao zube, gde si pokazao dobro trčanje, gde si pokazao čvrstinu u kriznim momentima, da se pojaviš, odnosno ne pojaviš u na terenu, u najbitnijoj utakmici. Kad treba da završiš ceo posao.
poraz nije problem. Problem je... Da je Srbija izgubila u Oslu... Ovo ništa što se... Da je Srbija izgubila u Oslu, ništa ne bi mogo da im kažeš, zato što su zaista dali sve od sebe, okej. Ne, čak bi bila ona priča, eto, šteta, momci su odigrali, pa dobro, ne bi svi tako reagovali, ali oni koji realno sagledavaju, koji zaista navijaju za tu reprezentaciju, mogli bi da kažu, evo, probali su, nije išlo, šta da radimo, više sledeći put, a ovde je večeras došlo do toga da su i prošli na penale, da bi onako bio jedan gorak ukus, a ovako sad jednostavno, pa da, to je to. Dobio si ono što si zaslužio. Sedimo i raspravljamo ko je krivlji u cijeloj priči, a ne ovome. Definitivno, mislim, slažem se, pogrešne su neke bile odluke što se tiče ljudskog kadra, mada opet postoji opravdanje u vidu toga što oni koji su bili logični da igraju tu nisu bili tu. Ali, apsolutno, ključ cijele priče je u ljudima koji su bili na terenu, jer ne može selektor, ne može predsjednik Saveza da ti odigrava pas od 10 metara, pa da odigra loptu od 8 metara na 10 metara. A mi smo to danas videli u najmanje 100 situacija. Krajnje vreme, ovo je trenutak kada igrači sami treba da izađu i da preuzmu odgovornost za ono što se dogodilo. Nije selektor savršen, daleko od toga. Savez je još manje savršen, danas smo imali neke priče o tome kako se hvale raznim stvarima, ne hvale se time da je više aktivnih futbolera u Linglong Superligi nego u Premier Ligi Engleske. Zaista ih je više. Ali ovde danas mislim da se možemo složiti sa tim da je primarno krivica do igrača. Izašao si na teren i nisi pokazao ono što znaš. To nije često tako. Dakle, nije to problem koji je... Da, večeras je čak su bili... Nije to Srbiju srušilo protiv Švajcarske. Ovde da je bilo gledalaca, u 7. minutu bi počeli zvižduci. Jer i to ne možeš da kažeš da su nezasluženi. Apsolutno, da. Ali toga nije bilo. Sve vreme je bilo bodrenje sa klupe, ajmo, ajmo, ajmo. No da, i iz novinarske lože. Novinarska lože se ponašala... I ni u jednom trenutku to ajmo nije... To nije pomoglo. Da. Ništa, to je to. Srbija mora da nastavi da igra fudbal. 15. Mađarska, pa 18. Da čestitamo Mađarima koji su gubili u 87. minutu i otišli dalje. Da, uspeli su da iskoriste jedan karambol i kasnije je Soboslaj dao jako lep gol. Mađari su, dakle, u najboljem, oni dočekuju tu utakmicu, najbolje moguće na Srbiju, najlošije moguće na šta će izgledati. Hoćemo da čestitamo Makedoncima na nečemu što je nadrealno istorijski uspeh. Zaista sve čestitke. Goran Pandev, 19 godina karijere u reprezentaciji i posle 19 godina karijere da da gol za odlazak na evropsko prvenstvo. Onakva radost i ono sve jedinstveno, zaista. Apsolutno savršeno. Sve pohvale, da. I sa velikim zadovoljstvom ćemo ih gledati na evropskom prvenstvu. Imaćemo za koga da navijemo. Apsolutno. Tu dileme nema. Ništa, Srbija je propustila... E da, i čestitke Slovačkoj koja je isto uspela da izgura produžetak u Belfast. Samo za naše gledalce u Slovačkoj. Ništa, Srbija je propustila veliku priliku, ali niko nije kriv, osim njih samih koji su bili na terenu. Nisu dovoljno uradili da se plasiraju na... Sud je bio fin i pristojan, nikakve gluposti nije pravio. Sve je bilo, svi uslovi su bili ispunjeni. Male, dušo u finišu je podsjetio na situacije sa utakmica sa ovih prostora, kada je recimo u 7 napada sudio 5 puta kontra faul od 114. minuta do kraja. Ali je bilo i onih situacija kada je dozvoljavao stvarno štiju igru i da je bilo, posebno je sudije Španije, zaista se prilagodio su utakmici, ali da njega ne pominjamo, nije ni bitno. Ništa, Srbija je eliminisana od selekcije Škotske, a mi ćemo naravno nastaviti sa našim analizama i najavama. Već ćemo se pozabaviti narednim utakmicama Srbije u Mozart Piramidi Radosti, naravno u ponedeljak redovno izdanje. Pazi, ovo će biti vrlo interesantno, zato što Srbija se sada bori za ostanak, doduše, pošto je dobila bod ovim nerešenim rezultatom, bliže je tome da bude u drugom šeširu, žeb je jako blizu, i u krajnjoj liniji pričat ćemo o tome, Srbija mora da dobije utakmice u ovom sada periodu da bi opstala u Ligi B, da ne završi u Ligi C nacija, pa ćemo i to da pričamo, da li imalo smisla baciti celo takmičenje u kantu dok drugi to ne rade. Ništa, ljudi su sada sigurno razočarani i mi smo razočarani, ali igraće se fudbal i dalje, lopta je okrugla, ali tako. Biće valjda nekad i tih 120% mogućnosti ove večeras. Ili 90, ili 70. Ili 30, ili 20, ili 10. U svakom slučaju, eto, to je bilo to za večeras, pa biće lepših prilika i boljeg raspoloženja u nekim narednim emisijama. Pozdrav!